Gledate jutarnji program. Dobro jutro. Prema najavama meteorologa, ovaj petak, 25. mart, donosi nam sunčano i vedro vreme u celoj Srbiji. A slično, čak i koji stepen toplije, bit će narednih dana. Lepa vest za početak emisije. Više detalja o vremenu za nekoliko minuta. Ja sam Ivana Milenković i pozivam vas da ostanete uz ekipu jutarnjeg programa do 11 sati. A prošlog vikenda kalendarski nam je stiglo novogodišnje doba. Ovog prelazimo na letnje računanje vremena. Između subote i nedelje spavaćemo sat vremena kraće, ali će zato od nedelje sunce kasnije zalaziti. Inače, ideja o pomeranju sata postojala je još u 18. veku, ali su je prvi u delo sproveli Nemci 30. aprila 1916. godine zbog uštede na veštačkom osvetljenju. Postepeno i druge zemlje su usvojile ovu praksu, mada je često bilo premišljanja, ukidanja, pa ponovo uvođenja. Tako su, recimo, putnici na jednoj od linije od 50 km u zapadnoj Virdžiniji 7 puta pomerali kazaljke na satu da bi se prilagodili različitim vremenima kroz predele kojim su prolazili. Slično je i danas, zbog brojnih dilema i neslaganja. Kod nas je sat prvi put pomeren 27. marta 1983. Praksa je različita širom planete, letnje i zimsko računanje vremena uvedeno je u 110 država. Ne koristi se u Rusiji, Kini, Japanu i u još 79 zemalja. Najpre da vidimo kako je ovoga jutra u Beogradu i Valjevu. Dobro jutro, želim vrednim reporterima jutarnjeg programa, Maji Spirić i Mihajlu Jevtiću. Majo, kako je ovoga jutra na ulicama našeg glavnog grada? Dobro jutro, Ivana, i tebi, našem gledovatelju. Ko je Majo, ipak je danas petak. Hvala ti, bila je to naša Maja Spirić. A mi idemo sada do Valjeva, tamo je Mihajlo Jevtić. Mihajlo, dobro jutro. Evo, u Beogradu sunčano, isto tako i u Valjevu. Kakve nam informacije donosiš iz tvog kraja? Dobro jutro, Ivana, isto u Valjevu. Ivana. Mihajlo, Majo, hvala vam toliko za sada. Maja Spirić nam se javila iz Beograda, a Mihajlo Jevtić iz Valjeva. Vidjet ćemo ih i čuti još tokom današnje emisije. Eto, dakle, čuli ste kako je u ova dva grada kada je o vremenu reč, a kako je u ostalim delovima zemlje, to će nam reći Jovana Arsić. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro. Iako je rano jutro, temperature su uglavnom u plusu, je li tako? Tako je, tako je. Čak je 12 stepeni izmereno u Negotinu i to je najviša temperatura ovog jutra, za razliku od svakog prethodnog jutra, danas je plus. Pa da čujemo više detalje, izvoli. Hvala. Biće lepo vreme ovog vikenda. Dakle, ovaj petak je jedna fina uvertira za ono što nam predstoji za vikend kada je o vremenu reč. Hvala, tako. Jovana, vidimo se nešto posle 6:30. Vidimo se. A ekipa jutarnjeg programa Radio Televizije Srbije je sa vama do 11 sati ovog petka. Iz emisije izdvojamo sledeće teme. U studiju jutarnjeg programa da čujemo sada najvažnije vesti. Posle vesti da čujemo i kako nas vreme očekuje danas i narednih dana. Jovana, danas toplo, sutra i preko sutra još toplije. Tako je. Sutra već raste temperatura za još 2 stepena, preko sutra slično vreme, ali pred nama je sunčan i petak, ali i sunčan vikend. Da čujemo kako se kreću trenutno temperature. Hvala. Vikend, dovoljno je razloga. Eto, mnogima je ovo kraj radne nedelje, pa će imati lepo vreme i danas, ali i za dane vikenda. Tako je, Jovana, hvala ti, pratimo temperature tokom čitavog jutra. Tako je. Danas i sutra osmaci polažu probni završni ispit. Tu u učionici može da bude maksimalno 15 učenika i jedan dežurni nastavnik uz razmak od 2 metra između maturanata. Nošenje maski nije obavezno. Zbog produženja školske godine za učenike osnovnih i srednjih škola za 3 dana biće pomereno i polaganje završnog ispita koji osmake čeka 27., 28. i 29. juna. U nastavku slede Beogradske vesti. Tenis, košarka i fudbal, to je ukratko ono što je juče obeležilo sportski dan. Nenad Đurović je u studiju jutarnjeg programa. Nenad, dobar dan. Dobar dan. Krećemo od tenisa i lepih vesti. Miomir Kecmanović je ostvario pobedu. Jeste, on u Mastersu u Majamiju u prvom kolu savladao Amerikanca Jacka Socka 7-6 i 6-4. Bio je vrlo neizvestan meč koji je trajao sat i 38 minuta. Je li tako? Ekipa Denvera je izgubila od Phoenix Sunsa. 140-130 je bio rezultat, ako se ne veram. Često u ovim Denver vodio veći deo... Možemo da kažemo, zbilja u neku ruku neverovatno, pobeda Severne Makedonije nad Italijom. Pre nego što pomenem taj neverovatan uspeh naših južnih komšija, treba i da kažemo da je naša fudbalska reprezentacija odigrala prijateljski meč
meču u Budimpešti savladala selekciju Mađarske s 1:0, iako su Mađari na kraju imali veliku šansu da izjednače, ali sve čestitke fudbalerima Dragana Stojkovića Pixija. Jeste, da, dogodilo se veliko čudo, nesvakidašnje praktično šok za ceo svet. Severna Makedonija je Perua 1:0, to im je omogućilo dakle, direktan plasman i ove dve reprezentacije, Urugvaj i Ekvador, su se pridružili iz Južne Amerike, Brazilu i Argentini. I tako da, evo, te četiri reprezentacije sa ovog kontinenta su na svetskom prvenstvu. Nenada, hvala na novim, najnovijim informacijama iz sveta sporta. Hvala. Da se vidimo zbog kvara na magistralnom toplovodu Toplane, Cerak, bez grejanja i potrošne tople vode, ostaje deo naselja Novoskojevsko, Rakovica, Filmski grad, Vidikovac i Cerak Vinogradi. Ekipe za hitne intervencije su na terenu i čine sve da kvar bude otklonjen u što kraćem roku. Očekuje se da će redovna isporuka biti nastavljena u večernjim satima. Vremenske prilike do sada su uglavnom išle na ruku voćarima. Naime, voće se u topličkom kraju polako budi i prema rečima stručnjaka narednih dana moglo bi da počne i cvetanje ranih sorti. Nebojša Baš, kao što si i najavio, javiš se iz nekog od mnogobrojnih voćnjaka na teritoriji opštine. Projekat Kreativne Evrope, BR, sve vremeni umetnički radio, kreiranje zvuka kao umetnosti za bebe, malu decu i ugrožene grupe traje od oktobra 2020. do oktobra 2023. godine. Planirana je realizacija 11 radijskih emisija kao deo dramskog, dečijeg programa, a uključena je naravno i tehnika Radio Beograda. Naša gošća je Vesna Perić, odgovorna urednica DRI. Evo da kažemo, reč je o multidisciplinarnom projektu. Kako je izgledala njegova realizacija do sada? Deo naših istraživanja, neke emisije su eksperimentalne radiofonije koje se baš bave tim abstraktnim zvukom koje bebe čuju, podržavanjem tog zvuka koje bebe čuju u maminom stomaku, djece koji imaju problema sa samim govorom. Tako da su to neka stremljenja u kojima radimo ovaj istraživačko-kreativni projekat. Do sada smo realizovali 5+2, ukupno 7 emisija. Očekuje nas još 4 do kraja ove godine i nekako i sama Kreativna Evropa je prepoznala važnost ovog međunarodnog projekta, ali i naše Ministarstvo kulture, jer ono predstavlja na neki način jednu vrstu kulturne diplomatije i kulturne razmene koje omogućava i vidljivost i samog RTS-a i Radio Beograda i naše zemlje u međunarodnog. Realizujemo sve emisije koje smo do sada realizovali smo 7 i očekuje nas još 4. Tako da nešto ćemo možda se sitnije menjati u hodu, ali nekako nam je prioritet zaista da održimo i važnost ovog projekta s obzirom na to da radio jeste medij koji je upravo važan za zvuk i na neki način donosi zvuk slušalcima i ispituje istraživanje uticaja zvuka. A se još realizuje u okviru ovog projekta? Postoje li još neke aktivnosti? Evo još da kažemo zašto je učešće RTS-a u ovom projektu važno? Važno je baš zbog toga što je Radio Beograd koji uskoro puni 100 godina, za dve godine nekako, pošto je najvažniji i najstariji elektronski medij na Balkanu, na neki način i predstavlja uopšte i našu kuću kao stariji brat televizije i omogućava i čujnost i vidljivost naših programa. Hvala na razgovoru. Vesna Perić, odgovorna uredna. Vama hvala što ste i početak ovog petka proveli uz ekipu naše emisije. Uživajte u sunčanom i toplom prolećnom danu i predstojećem vikendu. Sutra sa vama Gocom i se ponovo vidimo naredne nedelje. Doviđenja.